Dobro večer. Evo, sastajemo se 11. put ovog ciklusa Slovenska i srpska fantastika. I u odnosu na onaj plan da, kada je, po kome je trebalo Sava Damjanov danas da bude, Sava danas slavi neku godišnjicu svojih drugari sa drugarima iz škole, a pa je zamolio da bude sledeći srede, pa smo zamenili ta dva termina. Tako da, ja ću govoriti o jednom ukrajinskom piscu i Ivan Sazanović će biti moj sagovornik. Ukrajinski pisac o kome ću govoriti je relativno mlad, ima 40 godina. On je rođen u Poltavi, to je istočna Ukrajina, ali to je onaj kraj u kome se i Gogol rodio. Ali je završio žurnalistiku u Lavovu i piše prozu, objavio je nekoliko knjiga, počeo je da objavljuje knjige pripovedaka, a zadnja dve njegove knjige, to su dva romana, Hronos i Pomirana. Ja ću govoriti o te dve knjige koje su različite, ali koje predstavljaju na neki način jedan živi, ali fantastički odjek onoga što se dešava u Ukrajini. Među kritičarima postoji različita mišljenja koliko se u tim njegovim knjigama odražava doista ukrajinska realnost, a koliko su ta dela na neki način van razumljiva i ljudima van toga konteksta. Ja mislim da se ona mogu čitati i van tog konkretnog konteksta u kome se mogu ukrajinskim čitaocima možda mogu biti jasne neke asocijacije, alozije koje možda stranim čitaocima ne bi bile jasne, ali time to delo ne gubi u značaju. I ne gubi u onome što su neka njegova značinska punoća. Roman Hronos je bio objavljen godini kada je bio objavljen još jedan drugi roman fantastičkog tipa, Jurija Ščerbaka, i budući da su oba romana ušli u jako visoke nominacije ukrajinskih književnih nagrada, razvila se jedna jako zanimljiva književna polemika između kritičara mlađe i starije generacije koji su se zalagali za ovu ili za onu knjigu. Nekako taj uzrasni kriterijum je možda tu i bio nadmoćan, budući da su kritičari i tumači književnosti stariji bili za Jurija Ščerbaka, a za Tarasa Antipovića su bili mlađi kritičari, ali to je jedna od doista od veoma zanimljivih situacija koja je porodila mnogo tekstova od te dve knjige. Neki su bili napisani imajući u vidu obe knjige, a neki su bili napisani samo jedna od njih, ali sama ta situacija nekakvog nadmetanja, takmičenja ko će da dobije nagradu, je za obe knjige ispala vrlo zanimljiva i dobra, zato što se o tim knjigama dosta govorilo i oni su bili u nekoliko nominacija. Zbog toga je recepcija te dve knjige bila mnogo veća nego što je to uobičajeno bilo u tom nekom kritičkom polju. I na neki način mi je ta situacija nekako navela me na misao da upravo taj neki polemički kontekst nije loš za recepciju knjige i da možda čak nije loše da se takva situacija i malo i gurne, da se inicira, prosto da se o knjigama više govori.
Roman Hronos je zasnovan na jednoj pretpostavci da je jedan naučnik, pronalazač, otkrio mašinu koja može da od drugog čoveka, od druge osobe, oduzme njegovo biološko vreme, to je vreme koje je njegovog života. I to otkriće koje na početku izgleda dosta bezazleno, u jednom romanu koji počinje da se zahuktava i koji traje dugih 7 godina, sa tačnim odsecima na koje pisac ukazuje, se taj pronalazak usavršava tako da taj hronomat, kako se naziva u romanu, se tako tehnički usavršava da je ta mašina se počinje da je pravi u obliku običnog vodenog pištolja, nekakve male igračke koja može da oduzme upravo čoveku vreme njegovog života. I takva situacija počinje da izaziva mnoge konflikte, jer koji su zasnovani na prosto na želji ljudi da produže svoj život, da vrlo je lako oteti životno vreme drugim ljudima. I dobro, Antipović vodi tu priču, sa jedne strane, dodajući sve više i više, znači onih moralnih iskušenja i problema koje takva situacija izaziva, tako da on polako onda tu uvodi kako u porodici, jedan od čak i u porodici počinju da uzimaju život, dešavaju se prepadi na ulicama, uzimaju to životno vreme. Počinje jedna veoma opasna za ljude situacija, čak da se izlazi na ulicu, zato što čovjek može ostati bez svoga vremena, to jest može biti dovedeno u situaciju da mu ostalo još vrlo malo da proživi. I naravno velike strasti od ljudima koji počinju da skupljaju to vreme, koje postaje najdragocenije i u principu počinju da ga kolekcioniraju. Ali stvar ne ostaje samo u sferi nekakvih ličnih odnosa, budući da počinju da se javljaju bande koje otimaju to vreme, pojavljaju se organizovani kriminal, ali ni država tu u principu ne sedi skrštenih ruku, budući da ona pokušava isprva u prvom momentu da zaštiti ljude od takvih zločina, ali sama shvata da može da ima i koristi od toga da otima od drugih vreme, i ona ustanovljuje jednu rezervu, državnu rezervu biološkog vremena, koja je doista naravno vezana odmah za ogromne birokratske zloupotrebe, budući da ljudi koji su pri vlasti imaju velike mogućnosti da koriste to vreme u neograničenim količinama, a od običnih građana oni uvode obavezno davanje svog biološkog vremena, budući da se tako ta državna rezerva biološkog vremena uveličava. I doista, taj roman postaje sve crnji i sve crnji, zato što ta strast ljudi da imaju neograničeno, nekih ljudi da imaju neograničeno vreme koje će oteti od drugih, čini život svih veoma lošim i veoma neizvesnim. I zbog toga to postaje jedna
grozomorna antiutopija u kojoj doista čitalac se pita kud da sve to vodi i kako ta priča uopšte može da se završi, zato što sa tako postavljenom pričom nema baš mnogo lakih i vedrih izlaza. Znači, i čitac već oko polovine knjige počinje se pita kuda sve to vodi. Kako će ta knjiga da se završi? Znači, naslućuje se da će biti u nekom užasnom, najgorem crnom mraku. U principu, to čitalac očekuje. Ali Antipović nije, naravno, iskorišćava i druge mogućnosti te krađe vremena i u principu kada uključuje da se vreme može uzeti ili oteti i životinjama, njegov roman počinje da dobija jedan dodatni groteskni sloj, budući da uzimanjem vremena od životinja, pa i životinja koji su živjeli u minulim epohama, znači počinju da se pojavljaju bića koja se i ponašaju kao životinje i doista postaje, znači, jedna smešno groteskan svet taj postaje u kome se dešavaju doista veoma neobične stvari i koje na neki način to dodavanje malo po malo, znači, tih novih motiva čini dinamiku čitanja ovoga dela postupnom, ali i zanimljivom. Pisac nije iscrpao sve mogućnosti na samom početku i u principu zbog toga je ta knjiga, ona se lako čita. Naravno, ono što su ti kritičari koji su govorili o ovom romanu sa stanovišta prepoznavanja nekakvih ukrajinskih realija, oni su govorili, naravno, onim prozirnim stvarima kojima možete da se dosetite, da ukrajinska vlast, znači to je bila epoha vladanja Janukovića, da ono oduzima ljudima vreme, oduzima njihove životne resurse, iscrpljuje ih, onemogućava ih da žive. Neki su čak pronalazili nekakve konkretne aluzije, ali u principu, doista iz ovoga što sam ispričao, vi shvatite da takav jedan roman doista nije nužno vezan za jednu teritoriju i jedno određeno vreme, ali doista to pitanje, a kako će se taj roman završiti, se doista postavlja, znači, i kao žanrovsko pitanje, budući da mogo bi u tradiciji, toj uobičajenoj tradiciji antiutopije, trebalo bi da se pojavi nekakav junak koji bi se svemu tamo usprotivio i našao dovoljno snage i veštine da uništi ceo taj već ogroman razvijeni biznis i jedan sistem koji je svet učinio vrlo lošim mestom. Ali Antipović u principu ne pronalazi takvog junaka iz neke akcijone sfere, on taj roman završava uvodeći jednu, da tako kažem, teološku varijantu rešenja, to jest jedan sveštenik uz Boga i njegovu silu, u principu sve vraća na nulu, tako da kažem, svi ljudi dobiju nazad svoje biološko vreme i tako se roman završava. Neki od književnih kritičara su Antipoviću zamerili ovako, ajde kažem, deo sex machina rešenje, jer doista ono nije svojstveno tom žanru koji je on započeo i koji je vodio celo vreme, dok su neki to tumačili nekakvim duhovnim traganjima samog pisca koji je tako razrešio
osnovni konflikt koji je postavljen u ovome delu. I reći ću još nekoliko reći o drugom romanu Tarasa Antipovića. On je inače pisac koji izaziva pažnju i evo, ovo je ta knjiga, druga Pomirana, objavljaju kod uglednog pesnika u izdavačkoj kući Jaboba Gala Maga, tako se zove neka dečija, tako neki stih, u kome se objavljuje ukrajinska i klasika, u kojoj je objavljen Harry Potter, ceo ovaj glavno bogatstvo kuće je stečeno na prevodu Harry Pottera i to je bio dobar biznis projekat ovaj, glavnog tog urednika, koji mu dalje omogućio da ovaj, štampa knjige koje oni voli i koje predstavljaju i savremenu klasiku, a i klasiku generalno, prevodnu klasiku, to je doista bilo objavljeno mnogo dobrih knjiga, tako da Antipović je već po toj činjenici da je Hronos i Pomirano objavio u Jaboba Gala Magi, na neki način potvrđen kao autor visokog renomea u okviru te kulture. Kada je reč o romanu Pomirana, on opet predstavlja na neki način možda i jaču vezu sa nekakvim događanjima, to je jedan opet antiutopijski svet, očigledno da ovaj autor i u pripovetkama i romanima voli upravo takva okruženja i takve prilike ili neprilike. To je jedan svet postkatastrofički, jedna zabit puna blata i otpada u koji ljudi koji su bolesni, polonakazni, pokušavaju da preživljavaju sa ono malo ptica što mogu da ulove i nekom bukvalnom razmenom stvari koje jedni drugima prodaju sa tog otpada. U tom svetu posebno veliku ulogu ima jedan čovjek koji ume da stvara znači energiju i pravi nekakav pronalazak koji bi mogao da spasi taj svet i da napravi izvor prihoda koji bi sprečio tu jednu zatvorenost te zajednice. I naravno, ljudi koji se međusobno bore u takvom jednom siromašnom, bednom, moralno nakaženom svetu, govori nekakvim svojim unakaženim jezikom. Ono, naravno, kada se razmišlja o nekoj mogućnosti prevoda, taj jezik kojim oni govore doista bi bio problem za prevodioca, budući da bi bilo veoma izazovno, ali možda i zanimljivo prevoditi taj jezik, zato što, znači, on ima nekakve svoje zakonitosti i očigledno da je namera pisca bila da pokaže da je taj svet toliko već upropašćen da čak i njihov jezik je postao izobličen. Glavni onak pokušava da, koristeći se pronalaskom tog svog, ajde da kažem, staratelja koji umire, napravi dobrobit, to jest da napravi neko dobro za celu zajednicu, međutim, po taj njegov poduhvat, sve se završilo jako loše, zato što već ljudi u takvoj zajednici nisu spremni da shvate da je moguće da neko želi da učini nešto za druge i zbog toga ona uvek nailazi na nekakvu loš odgovor i u principu cela ta zajednica propada u jednom velikom požaru. Tako da, naravno, kada je reč o elementima fantastike, ima ih manje izraženih i više izraženih. U jednom trenutku ljubavnica tog glavnog junaka nju proždire mnogo i proždire jedna neman koja liči na nekog zmaja ili krokodila koja se pojavlja iz dubina tog sveta, ali u svakom slučaju opet predstavlja jedan
antiutopijski ili tekst sa antiutopijskim elementima. To bi bilo o ovom ukrajinskom piscu, a ja ću sada reći nekoliko reči o Ivanu Sandanoviću i onda ćemo, onda ću njemu dati mogućnost da on više ispriča o tome kako vidi i književnost i kako vidi fantastiku. Meni je na neki način vrlo lako da pričam o njemu, zato što se dugo znamo i književnost je na, nekako, na neki način nas i povezala, smo zajedno pisali jednu knjigu. To je jedina knjiga koja predstavlja neke moje književne tekstove. Ja sam posle toga prestao da pišem fikcionalne tekstove. Ali ta knjiga se zove Izabrana dela, tako da mislim, ja sam na neki način izborom takvog naslova se na neki način zaštitio da vi ne mora više da pišem, zato što već su izabrana dela. Posle izabranih dela je nije ni potrebno pisati, ali Ivan je nastavio da piše i napisao je sedam knjiga. To su pripovetke i to su romani. Znači, prva izabrana dela, to je zbirka pripovedaka. I Čitanka za drugi razred je takođe, to je Ivan napisao sam, to je zbirka pripovedaka, a ove ostale predstavio već romane, to su Oko vrha, Zumuro, Vetrogonci, Poljubac sunca i Vesele avanture. Da. Kritičare, izmišljeni knjige. Znači, ono što bih na početku rekao da ta proza, što je ono što je bitna, bitna crta Ivanovih svih književnih tekstova je prisustvo smeha, prisustvo podsmeha, ironije ili parodije. To je nešto što se provlači kroz sve ove tekstove, uz tu činjenicu da to doista jesu tekstovi u kojima fantastika ima važno mesto. Tako da, prvo moje pitanje će biti šta je, osim naravno prirode i karaktera koje Ivana navode da tako se odnosi prema svetovima koje izmišlja, moje prvo pitanje će biti koji događaji ili koje knjige su njega naveli da književnosti pristupa na taj način. Događaji razni. Knjiga koje su na mene ostavile utisak kada sam bio mali, pravo da vam kažem, naslova ih se i ne sećam. Dakle, baka mi je čitala knjige. To su bile neke strašne bajke u kojima deca nestaju samo tako, za svaku sitnicu, za malo, ako bace recimo parče hleba, on može im se dogoditi da zalutaju nešto slično paklu ili da ih zarobi neko drvo ili da pa da ostanu tako negde osuđeno na neke strašne sudbine, tako da, ali to su, dakle, sad, ne bih mogao da kažem da su samo, prosto, čitav stan, čitav moj život u to vreme je bio, ovako moram da priznam, malo čudnovat, stan je bio zagonetan za mene, taj stan u Koperniku u kom i danas živim, on je tada bio toliko veliki da i zagonetan, zaista zagonetan, dočere tamo negde sobe u kojoj on sedeo i pisao
Ja sam jednom dolazio, to je bilo veliko poštovanje. Mislim da sam u Bakinu sobu ušao sa možda 3-4 godine, ne pre. I to da bi se upoznao sa... Tu je živeo Bog, tako mi baka objasnila. Dakle, zamislite, Bog živi u ikoni maloj. I postojala neka ikona i iza tog stakla živi Bog. Od koga, koji prati šta se događa tu kod nas u kući i može da bude i dobar, može da bude i loš. Naravno, već ako, prema već tim pričama koje sam slušao, dakle, možete misli kakav, koliko je rizično bilo upustiti se u neke štetočinski plus, što sam ja imao nekakav problem sa iskrenom, nisam brajim ne volao da jedem i onda je to, a to je izgledalo kao veliki greh, čak, kažem, u nekoliko priča ljudi koji, deca koja bi bacila, prikrila, odbila da jedu, onda su ozbiljno stradala. A ja, možete misliti, ja nisam volao da jedem mleko i mlečne proizvode, normalno meso i mlečne proizvode, to jest meso, mleko, voće, povrće i šta još, pa to je to. I tako da, mislim, a Bog živi tu pored vas i u jednoj kutiji i meri sve to i tako da, tako da je tu, moram priznati da ja tu, gde je tu počinjala, gde se završavala fantastika, odnosno gde je počinjala bajka, gde se završavala, iskreno da kažem, nisam osetio čak ni onoga trenutka kada sam počeo sa bratom da se bavim njegovim popet poslovima, to je bila matematika, on je volio astronomiju pa matematiku pa... I naravno, srećna okolnost da smo u to vreme, a ja sam rođen, eto, to je sredina prošlog veka, to vreme je zaista bilo veoma napredno i desile su se mnoge čudesne stvari. Dakle, prvi put je čovjek otišao u svemir, pa ne samo u svemir, nego i na mesec. Pa je to bio najveći prenos, televizijski prenos u to vreme. I sad zamislite, moja baka, koja je rođena u 19. veku, koja je prvi put videla automobil, ja mislim da je negdje sa 10 godina kad je otišla u školu u Peštu, da je tada videla automobil, prvi put u životu, dakle, prosto... I sad ona je videla i ona je od tog nekog vremena kada su... koje je praktično bilo stopljeno sa svim drugim vremenima, dakle, u kojima su kola vukli konji i volovi i ne znam... Ona je prešla u, ona je putovala avionom i videla spuštanje ljudi na mesec. I to je stvarno, a onda kada pogledate, ajde sad kada dodamo i današnje vreme, koje je još čudesnije, današnje vreme u kome, koje zaista nema većeg čuda od toga da mi možemo da jedni ljudi sa jednog kraja planete mogu da vide ljudi na drugom kraju planete i da se čuju i da vide jedni i druge. Dakle, to, mislim, pazite, ako kažemo da je Gutenberg bio negde veličanstven, mislim da je to neki iskorak, kako tek onda, kako vreme dolazi sa ovim, mislim, mobilnim telefonima koji čine takva čuda da mi zaista možemo da... Ako o tome malo, kada o tome malo čovjek promisli, onda se čini da u stvari ništa nije pametnije u ovom trenutku raditi nego razmišljati o fantastici, razmišljati o nekim o mogućnostima, pa, da kažemo oslobađanja čoveka u krajnjoj liniji, oslobađanja čoveka iz onih uskih lanaca,
kojima je stegnut između rođenja i smrti, pa u krajnjoj liniji žalimo kuće što je vezano na nekom lancu i ne može da mrda, mi ne možemo sa ove planete da odemo ni do Marsa, kamo li ne ide dalje. Dakle, imalo je puno razloga da, da razmišljamo o fantastici, ali s druge strane, sad stvarno još i to da kažem, ja zaista imam problem, mislim, hvala vam što, mislim, hvala prvo tebi, prijatelju, što sam ovde, a naravno, stvarno imam problem da definišem, odnosno da razdvojim šta je fantastika u odnosu na ostatak književnosti. Eto, to moram priznati da pomalo i ne razumem. Dakle, oni najbolji romani 20. veka, pa ne samo ni 20. veka, mislim, prosto romani koje ja volim, pa oni sadrže fantastiku. A onda, i to, hajde sad da kažemo, ne znam, Bulgakovljeva, Majstor i Margarita, u krajnjoj liniji, Goethe-ov Faust, u krajnjoj liniji, Ilijada, Odiseja, u krajnjoj, mislim, znate onda, pa, kao, šta to nije fantastika? Kako, i ajde, ako stvarno pomislimo da, da postoje neki romani, da postoje neka književna dela koja, koja pokušavaju da, da dostignu krajnju objektivnost i da budu, dakle, ono što se kaže, objektivni posmatrač. Pitanje je da li je to moguće, ako malo onako razmislimo na temu kvantne priče, teško da možemo biti, da je zaista stvarno, da zaista u nama se događa ono što je subjektivni odraz objektivne stvarnosti i da mi zaista možemo da stvarno možemo strogo uzevši da pravilno prenosimo u tekstovima i pogotovo nekome drugome, da prenosimo u tekstovima ono što je zaista samo prošlo i čisto prošlo kroz naša čula. Dakle, to je prosto ovako nemogući zadatak. Tako da mi se čini da posmatrač mora biti već po nekom svom položaju mora biti doveden u stanje da zamišlja bilo koju situaciju, bilo kog čoveka na jedan fantastički način. U tvojim knjigama ima dosta često se pojavljuje taj motiv propasti sveta. Taj motiv može da ima nekakve naučno-fantastične, može imati religijske ili mitološke aspekte. I očigledno je da tebe takva vrsta prikazivanja nečega što se približava, što može biti dosta opasno pod ljude, privlači. Možeš li da, eto, kažeš nešto o tome, ali malo konkretnije povodom, eto, tih tvojih siženih razvijenja takvih motiva? Ja mislim da ja baš i ne pišem o kraju sveta, dakle da, to jesu, da. Ali zaista, bojim se da stvarno, pošto u ta tri romana pišem o hladnoćama i vetrovima, dakle, stvarno pribojam se da se tako nešto i može dogoditi, da, Oko vrha je drugačiji, ali ne mislim da bi promena načina života, mislim što sam pokušao i da objasnim u Poljubcu sunca, da bi promena načina života, da bi čak i ledeno doba dovela do
mislim, zaista nestanka čovečanstva i tako nečega. S druge strane, stvarno mislim da ako zamislimo da je ljudska uloga i da je ljudska pamet i da je sve to što imamo i sve to čime se bavimo usmereno ka nečemu, to nešto, ka nekom cilju, taj cilj bi morao da bude blizak onoj nekoj ideji preživljavanja, blizak ideji da nađemo svi zajedno kao vrsta, kao ko zna kako već, da nađemo nekakav izlaz iz tih situacija koje su potencijalno opasne. A mislim, stvarno da je neka klima moguće, postoje u krajnjoj liniji ono što stvarno nekako je zastrašujući, to je sudbina Venere, na susedne planete za koje smo, eto ja kad sam bio mali, mislili smo da je tamo divna klima, da je zapravo toplo, da nema zime i da je to sve divno, pa eto, naivno, a onda se ispostavilo da nije, da zapravo padaju upravo kao na Sodomu i Gomoru, da liju nekakve sumporne kiše po Venerijanu, mislim, da je zapravo zlo i naopako tamo, da je atmosfera čudna. Jednom rečju, pa kako ne razmišljati i o toj mogućnosti da vas može snaći neko zlo? Dakle, prosto se pitam da li oni koji se bave dnevnim onim uobičajenim zanimanjima i ne razmišljaju o tome da li u stvari beže od realnosti. Ako ne razmišljate o... Pa evo, kao u ovom romanu, u ovom Oko vrha, to nije, da, jeste katastrofa. Eto, recimo, u tom romanu ideja je da jedan od junaka, odnosno glavni, pronađe neku vrstu leka protiv smrti. Leka protiv smrti, dinamizatorna sprave koja svaku našu ćeliju ponaosob ubeđuje da je na nekim električnim impulsima koji stižu u nekakvim pakovanjima, praktično pakovanjima zdravlja, kvantovima zdravlja, ubeđuje da je sve u redu, vara zapravo da je sve u redu, da treba da živi, da treba da ostane, da... Zaplet nastaje naravno kada se pojavi u tom romanu zli predsednik, postoje jedan, koga se sećamo, zli predsednik koji sve to promeni u jednom lošem pravcu i zapreti da ukoliko krene, ukoliko taj aparat koji leče smrt krene u ozbiljnu prodaju, on će uništiti planetu. Međutim, ipak se sve završava dobro. To jest, predsjednik obeća velikodušno narodu da, gnevnom narodu koji hoće da linčuje pronalazača dinamizatrona, leka protiv smrti, on zaustavi taj gnevni narod i kaže da ne treba ubiti čoveka koji je izmislio lek protiv smrti, nego da jednostavno lek protiv smrti treba da se uništi, a s druge strane predsednik će velikodušno isključiti, odnosno neće uništiti svet. I tako se on i završao jednom ničim zapravo. Vraćamo se u doba. Vraćamo se u ono što već postoji. Tako da nisu u romani tako, u mojim knjigama, mislim, malo ko je i umre. To je retkost, to je vrlo retko. Mislim, možda sam ubice spasio za me, to ono. Ne bih rekao, u tim
ipak smrzavanjima, znači tamo ima, možete zamisliti kako, ali Ivan opisuje to vrlo detaljno. Vetar duva brzinom od 500 km na sat. Ljudi lete, ali on opisuje kako, gde je njihova glava, gde je noga, gde oni... Znači, dešavaju se doista katastrofalne stvari. Znači, i on to opisuje tako da doista vam je... Shvatite da je to prosto... Čovjek bi bio u smrtnoj opasnosti, ali kada bi se tako nešto dešavalo, ali vama je smešno. Ja sam sa tim i počeo, znači, to što oni lete, vama je to simpatično. Znači, pošto on je uzeo, recimo, u toj situaciji, njegov pripovedač, to je osoba iz čijih očiju vi gledate, se sakrila u nekoj samoposluzi, iz neke bezbedne situacije, gleda fragmente te slike ljudi koji lete po ulici. Znači, i naravno očekuju kad će biti sledeći strašni udar toga vetra. Znači, u tom smislu, svakako da tamo poneko i umire, nije baš toliko to neki bezbedan svet. Ono što sam ja Ivanu sugerisao u principu, a doista on bi mogao to da učini, ali nije učinio, to je doista ta njegova sklonost prema tim meteorološkim nepogodama. Znači, sunce je pobesnelo, vetrovi duvaju tamo u jednoj, nastaje ledeno doba. Znači, on vrlo detaljno opisuje kako nastaje ledeno doba u Beogradu. Znači, vrlo, vrlo detaljno, znači, kako počinje deo po deo gradskih sistema da prestaje da radi i šta bi ljudi razmišljali kada bi doista nekakav užasan led se pojavio. Znači, nikakva više transportna sredstva ne rade i sve se to vrlo detaljno opisuje. Znači, to je nekakva meteorološka apokaliptika koja ima svoje različite vidove. Isto svakako da bi, znači, neke od tih stvari čak dosta dobro koreliraju sa onome što filmska industrija pravi i što bi moglo da bude zanimljivo filmskoj industriji u tom smislu, ali znači, ono je, s time povezano moje sledeće pitanje. Znači, prvo sugestija da doista jedna prepoznatljivost onoga, ajde da kažem, nekoliko romana koji tu na neki način će čine čitavu seriju, romana tog tipa, mogu da bude nešto što je prepoznatljivo, u principu i u ponudi nekakvog autorskog lika ili autorskih interesovanja u odnosu prema čitaocima, ali moje pitanje se ne tiče toga, nego se tiče, znači, koji od tih tvojih meteoroloških apokaliptika, po tvojom mišljenju, vizualno najinteresantniji? Za film? Tu je problem sad. Dakle, prvo moram da kažem jednu stvar o filmu. Ajde sad, eto, ajde, neka to bude 2-3 minuta, tek bih rekao. Dakle, evo, stvarno problem sa filmom, mislim, sa filmovima. Dakle, mislim da je od, ono, da ima već praktično skoro pa stotinak godina od kad je film prestao da bude umetnost i počeo da se pojavljuje kao industrija. Dobro. Dakle, ne znam, za mene je film, ajde da kažem, način snimanja filma, jedini autor koji se vraća tom nekom stilu Roberta Vina, recimo, njegovog kabineta doktora Kaligarija i tako dalje, i možda Grinevej, mislim, sa njegovim filmovima, ali zaista smatram da bi filmovi, najizbiljnije sada, zaista smatram da bi filmovi, pravi umetnički filmovi, ne bi smeli da koštuju više od 20-30 hiljada evra.
Dakle, to je zaista pošteno i pravo umjetničko delo. Sve ostalo je zapravo prevara Hollywooda. Ovaj. Mislim, ne kažem da ne bih vrlo rado naselio u nekoj raskošnoj vili u Hollywoodu, pa makar. Ali čini mi se da to što, to što gledamo, mislim da, prosto pomera film u jednom, pa rekao bih čak i lošem pravcu, prvo lošem pravcu po knjigi sami. Dakle, Peter Jackson je uradivši onaj Gospodara prstena, ona mi je zakovala tu knjigu u likove koje ja nisam video na taj način likove u Gospodaru prstena. Ali sad je gotovo, posle dva gledanja filma ja više ne mogu da se odbranim od toga da vidim sve njih onako kako jednom rečju, zaista mislim da film treba da se vrati pozorištu i da bude prosto da bude u nekom smislu njegova prednost u odnosu na pozorište, njegova prednost u odnosu na prostor u kome se snima jeste upravo u tome što ima mogućnost zooma, što ima mogućnost da nekog glumca koga vi iz ne znam 20. reda ne možete ni da vidite lice, da ga prikaže. Dakle, tako da mi se čini da je oskudna, znači jeftina i oskudna scenografija, jeftini, duhoviti, oskudni kostimi, dovitljivost, dakle malo para, dakle to je po mom mišljenju, to bi bio pravi umetnički film i nekako čini mi se da bi izraziti sve ovo na taj način bilo daleko interesantnije nego prosipati Beograd, zasipati ga belim prahom ili prosto, evo sad do pre nekoliko dana bio je ovde, ako mogu i to da kažem, bila je izložba scenografije. Jedna od scenografija je bila monumentalna za budući film, na Drini Ćuprije, mislim, što meni delo je potpuno, pa, zaista takve scenografije, mislim, stvarno, to je kič. To je zaista kič ideja. To je scenografija, to je ideja koja u stvari služi za to da kao predstavlja obredno mesto za ubijanje Andrića, za glogom kolac u Andrića. Mislim, ne znam, eto, jedinu scenu koju bih volao da vidim kako će biti snimljena u tom filmu, to bi bila ona scena kada kolac onako prolazi kroz pa bi to bi volao da ima. Manoli Strahinja već ima tu scenu. Pa da, ali... I to dosta dobro. Eto, dobro, mislim... Stvarno... da. Pa mislim da sam eto... Da, dobro. Dobro, znači ta neka minimalistička viđenje tvoje filma kao idealno za tebe filma na neki način omogućava da bi neki spektakl mogli ili da snime, da ti to ne bi, ti to ne gledaš. Ne bi imao ništa protiv vaše. Da, dobro. Znači, ono što je takođe karakteristično u ovim knjigama Ivanovim je doista jedna osobena topografija, budući da se to neka mesta stalno ponavljaju. Ta mesta su Kalemegdan, Beograd i Durmitor. S obzirom da su to mesta na kojima Ivan
najviše vremena provodi i živi, to je sasvim i razumljivo. Ali ono što postoji kao jedan dodatni, doista povezujući lanac u tim knjigama je da je odnos prema tim mestima takođe na neki način se ponavlja. To jest, ja sam jednom Ivanu rekao da u njegovim romanima njegovi junaci često beže iz Beograda. Znači, ili su primorani da pobegnu. Možeš nešto o tome da nam kažeš? Da, ljudi beže iz svojih života, mislim. Tesno je svuda, eto, Zumuru, čovjek koji kreće na taj put, taj junak koji kreće, zapravo, ajde sad da kažem, ja sam zamislio kraj njegovog putovanja negde daleko u Africi, međutim, u jednom momentu, normalno je, pomeranje iz grada, pomeranje ne samo iz grada, nego pomeranje u druge slojeve grada, recimo u romanu Poljubac sunca, svi mi silazimo, odnosno preživjeli, silaze u podrume, zapravo silaze u podzemlje koje ne mora da bude tako loše. Zašto, ne vidim baš ni to, zašto bismo, dakle, ne toliko prostorno koliko po nekoj inerciji života, zašto bismo živjeli u određenim prostorima, zašto se, u stvari, mislim da bi nas katastrofa mogla navići na neku, mogla biti dobra razumoda za sve nas, i mogla nas učiniti možda čak i boljima, kažem, to mi služe putovanjem, to mi služe, dakle, katastrofe služe zato da se pobedi inercija, a putovanja služe zato da stvarno promenimo sebe. Mislim, nije isto, nije isto slušati, a pogotovo gledati televiziju i čak i bolje čitati putopise, bolja se slika stvori o svetu, jer putopise prave ljudi koji misle o prostorima u kojima su se zatekli. Kažem, eto, Exupéry je recimo, eto, on je uradio jedan detalj je ispričao nekom o vetru. U Africi je negde to doživeo, bio je pilot i ne znam, i sad da li da poleti, da li da ne poleti, dakle, veoma ozbiljno pitanje za njega, budući da to nisu današnji avioni, već on je radio jako davno i to su nekakvi poštanski avioni, nije baš, tako da je, trebalo je da preleće preko Sahare, što je vrlo ozbiljno, sa svim nekim tim peskom, vazduhom, čudima. I onda u jednom momentu, mislim, pazite kako on to vide, kaže, osetio sam, otprilike parafrazirat ću nekako, kao dašak, prvi dodir koji je posle par minuta prošao opet nekoliko metara iza mene. Dakle, dodirnula ga je ona najmanja, najdalja tačka do koje je jedna oluja došla u tom trenutku. Možete misliti, iza toga, naravno,
valja se veliko čudo uzdiže, mislim, Bog zna kakav, već pustinski ovaj... Da, kada, pošto ovde sad bila aluzija na roman Vetromonci, prosto da bih vam približio to o čemu je Ivan govorio, da biste povezali tu njegovu aluziju sa Egziperijem. On je povezao u tom romanu, znači, verovanje u postojanje zduhača, znači našu narodnu balkansku mitologiju, sa nekakvom starogrčkom mitologijom, jer tamo je Borej, nekakav zli bog vetra, koji hoće ovaj, da napravi nešto loše i zlo, ali doista Ivan je u toj priči o porodici Piri Vetrić, gde je tog Prohora Piri Vetrića, glavnog oca porodice, taj Borej toliko je zao da ga odbacuje od znači ovih, iz ovih naših krajeva tamo na kavkaske vrhove i planine. Ovaj. I sad taj jadni mali zduhač treba da se vrati na Balkan. Znači, ali on ima, on treba preneti ogroman prostor i sad opisuje vrlo detaljno kako taj Prohor Piri Vetrić, ovaj, taj zduhač, treba mnogo dana da ne spava, što bi bilo kobno za njega, jer onda bi se njegov život završio. Znači... To je da spava. Treba da spava, da. Treba da spava, ne spava se probudi, da. Ove, a naravno, sa opisima, sa detaljnim, znači jedno lepo uživljavanje o tome kako vetar prolazi ceo sad taj put, pa dolazi tamo ove, do nekih prelazi preko mora, nakupio se vlage, pa treba da se otrese, usput sreće neke druge zduhače koji su tu mali lokalni. Znači, onda on to opisao. Opet je, naravno, uz te elemente smeha kako... kako su to zduhači koji su neozbiljni, oni jedina, glavna njihova zabava da ruše suncobrere i da dižu nekakve suknjice, ovaj, ali ima i ozbiljnih tu doista vetrova, tako da... Znači, to je jedno uživljavanje u suštini, doista u jednu stihiju u kojoj se čovjek ne uživljava. On je doživljava kao nešto što mu nanosi ili neku prijatnost, tako vetar čarlija, ili nekakav užas ukoliko to neka olujčina. Znači, mi ne razmišljamo kako vetar osjeća, šta vetar osjeća ili šta razmišlja, ali čitajući o tom zduhaču, u principu gde doista Ivan iskoristio tu našu narodnu mitologiju, u principu vi počinjate da razmišljate kao nekakav vetrić ili vetar koji sad treba negde da dođe. Ali, to bi da bilo o vetrovima u Beogradu, a hoćeš li nam reći nešto u tvojim knjigama, uvijek pojavljuje doista u nekom važnom mestu u romanima, postoji nekakva ljubav koja je uvek jedan od važnih motiva. Možeš li nešto da nam o tome ispričaš? Naravno, da, ovaj, pa, sad, krenuo bih zapravo najjednostavnije, ovaj, krenuo bih od onoga što u ovom trenutku radim, odnosno romana koji mi je u ovom trenutku u glavi, ovaj, i kojim se bavim. Dakle, kratka istorija ljubavnog rata. Ove, dakle, stvarno mislim da, prosto stvarno mislim da postoji neka povezanost duhovnog života i nekih, dakle, nekih fizičkih promena i nekog duhovnog, da postoji neki odnos. Dakle, pa evo, ovaj, dakle, tako da to sam sada napravio i zamislio u stvari da lepota, to jest ono što ona izaziva ljubav, glavni izazivač ljubavi, da ona, ovaj, da ona deluje
slično gravitaciji. Kako gravitacija deluje na materiju, tako, tako lepota i ljubav deluju na naše misli. Dakle, ko je bio zaljubljen, on najčešće mu se upravo to događalo da obsesivno njegove misli kako god pokušavali da, da odete od, od ljubavi o kojoj je, koja je smeštena u centar svega onoga što predstavlja vaš život u tom trenutku, svaka akcija se vraća u, u tu tačku, dakle, prosto, neću da kažem sad crna rupa, ali dakle, vrlo ozbiljna gravitacija vodi prema, prema lepoti i ljubavi. Ali nije samo, mislim, prosto sad stvari nisu ni tu, ni meni, ni moram priznati, iako razmišljam o tome, zaista mi nisu, nisu sve koze na broju, nije mi ništa od svega toga jasno. Dakle, upravo u vremenu kada, kada ste, možda kada je čovjek dovoljno moćan, kada je čovjek dovoljno, dovoljno ima sebe u sebi, to je prilika i da bude nesebičan. Mislim, to je prilika da, to je prilika da više daje nego što će od nekoga da uzme. I, i nešto sve više, mislim da je ta upravo nesebičnost prava stvar, da je to, da je to ta stvar koja, koja nam je veoma draga i koja kao neka, kao neka deluje kao neka dobra droga. Dakle, kada lepo sebe dajte, onda fin, onda to, to vam se vraća nekim osjećanjem. I to bih, to bi bila po mome mišljenju ta ljubav koja se tu negde i provlači kroz sve to. Evo da kažem i Biri Vetrić, dakle Morana i Morana je veštica, Prohor je naravno zduh, evo ta porodica zapravo skladno živi i u punoj ljubavi. Još nešto ili... Da. Predložio bih sada da vi imamo postavite neka pitanja ili da on sam kaže nešto što ga ja nisam pitao. Pretpostavljam da u ovom razgovoru osjećam neki, neku krivicu što doista nisam dovoljno istakao ono što doista jeste meni lično privlačno kod Ivana, to su ti detaljni, ali doista detalji koji izazivaju smeh i smešak čitaoca i to je ono što prosto treba da samo osetite čitajući, ja to ne mogu da vam prenesem. Znači, Ivan voli da se poigrava raznim stvarima i raznim odnosima, tako da između ostalih u jednoj priči koji se zove kada je Dejan bio Bog, poigrao se i sam. Tako da, eto, ja se tamo se pojavljam u jednoj takvoj ulozi, ali mogu da kažem doista da ono što čini zanimljivost doista sa nekog književnog stanovišta, znači svih tih knjiga koji doista imaju nekakve zajedničke ose i motive, jeste da one ipak jesu različite. U njima ima dosta mitologije, u njima ima tih mesta koje se ponavljaju, ali doista taj, taj osmeh i podsmeh raznim stvarima predstavlja jednu od trajnih vrednosti svih njegovih knjiga. I molim vas ako ima pitanje. Ja bih nešto
Dakle, veoma bitna stvar, zaista u sve ovo što vidite ovde, ne bi bilo tako da, da jedan stvarno kritičar, prijatelja kritičar. Dakle, to je, verujte, velika stvar. Imati Dejana kao prijatelja i kao kritičar. Da, mislim, zaista možete opušteni da budete da taj će vam reći tačno šta treba. I šta ne valja. I to je velika stvar. Dakle, prođe dan, prođu dva. Ne služimo se. Ponekad, naravno, ne prihvatim njegovo, ali izmestiti se, velika je stvar izmestiti se iz one groznice koja vas ovuka, mora tu da se, mora to da bude način, mora taj put. I onda Dejan je taj koji kaže, to je zaista, to je velika stvar, mislim, zaista velika stvar i eto, hvala, mislim, molim i drugi put. Postavili ste pitanje da li ćemo na Mars i da li ćemo na Mesec se ponovo vratiti, tako, to ste na početku nam rekli. A samo da dodam, spremaju se ženu da šalju na Mesec. Projekat se sad ne zove Apollo, koji je muškarac, nego Artemis, to je u stvari Artemida. To je jedna od grčkih boginja, dakle, po njoj će se zvati projekat koji će opustiti ženu po prvi put na Mesec. Problema je da li ćemo živjeti na Marsu? Da, živjeti na Marsu, ali u tunelima. U tom mnogo dugačkim tunelima gde će imati i poljoprivredu, i industriju, i proizvodnju svega i svačega, i grejanje, tamo je vrlo hladno, minus 70. Vazduha nema, tako da će biti kao podmornice parkirane u tunelima, jedna do druge, kao kobasice, mnogo kilometara, to bi živjet će se na Marsu. Nema telefonija, ne može atmosfera da se doda odmah pobjedniče. Pobjedniče je gravitacija nedovoljna. Zašto bi neko išao da živi na Mars, da je milijarda? Vi ne bište išli na Mars, da živite na Marsu. Ne, ko bi išao da živi? Ja bi išao da živi. Ništa bolje. Pa evo, troje, već bi išao na troje. Znači, ne sam čovjek i na Mesec, nego i žena na Mesec. To se sad zove. U ovom romanu, da, nismo mi spomenuli Vesele, da, to je ljubav mirovana. U ovom romanu ljudi se smeštaju pod zemlje. I uopšte im nije loše. Dakle, može. Kako će, ja stvarno ne znam, dakle, možda smo stvoreni između ostalog i zato da, ko zna, možda, mislim, evo, baš pre neki dan, palo mi je i to napraviti, možda smo stvoreni zato, možda nas je Bog stvorio zato da ga spasimo, kako budemo trebali, ko zna. Pazite, ako se, mislim sad stvarno, ako bi se sad dogodio iole sličan scenario onome što je zatrefilo nesrećnu Veneru, pa teško da bismo ovde ostali, zar ne? Mislim. Dobro, ovo već sad i u predelima astronomije, mislim, Zemlja je bila nekada kao Venera, pa je onda nešto tresnulo, pa je deo, pa sve je otišao, onda su se stvorile preduslovi, ali o tome ne pričamo. Naravno.
Ja ću da se zahvalim. Sljedećeg puta ću ja govoriti o romanu poljskog pisca Jacka Dukaja. Moramo da čuvamo nešto po skriptu. A! Što prekidaš? Ne, to je šala, A si ti tam pinuš? Ej, izvini, nisam znao. Da. Nisam znao. Izvini što sam te prekrao, vidiš kako se naš drug izdavač vino na... Nisam primetio, izvini. Dva pitanja, ali nisu tri pitanja. Ali su važne pitanje. Prvo pitanje je, znači ja sam od Ivana, evo već skoro treću deceniju, ušli smo u treću deceniju, kako se viđamo, očekivao sam sve, ali nisam očekivao njegovu poetiku filmu. Pitanje je, šta bi rekao tvoj ujak na ovu tvoju viziju koja je meni vrlo zanimljiva? Tvoja estetika filma, volio bi da vidim jedan mali esej, ali šta bi tvoj ujak rekao, Vojislav Navić? Probaj dijalog neki napraviš s njim. Moj uvijek je bio praktičan čovjek, on je čovjek bio Amerike, ovaj, i on je stvarno bio čovjek od zanata, dakle, on je imao taj zanat u rukama i naravno da je jurio ka bolji, dakle, Amerika je to za njega bila, ovaj, mogućnost da uradi nešto sa boljim materijalom, sa boljom kamerom, sa boljim, u boljim uslovima. To je on. Dakle, kad god smo nešto o filmu, on je imao drugačije. Mislim, on je imao neko mišljenje, on je video neke scene, pazite, on je profesionalac bio i on je video nešto u nekim, pa kao ovo je genijalno, meni su to bili neki, ajde da kažemo, sasvim obični filmovi i, međutim, različito gledamo, za mene, ne znam, Pazolini važan ovaj, u životu, važan Fellini, važan onaj, evo sad, ovaj, Erik Rumer, naravno. Voje bio američki čovjek i on je kao, ako imate bolju kameru, onda uzmite bolju kameru i snimite više boljom kamerom. To je njegov način bio razmišljenje. On ga je zaista ga je ta neka, on je morao da prođe u Americi malte ne od početka, čitav taj proces, čitav taj zanat, od studija televizijskog do opet nekog snimanja. Dakle, tako razmišljaju profesionalci. Ja sam ovaj koji ode u bioskop i gleda u kinoteci Pazolinije i kaže, to je to. Mislim, različiti su nam uglovi. Ovaj. Kažem, film bih volao da vidim, film bih volao da se zaista promeni, da se približi pozorištu i da se zaista promeni. Eto, to je moje neko mišljenje, naravno, široko je polje, mislim da je Hollywood neka vrsta droga, teško je ovo. Prosto mišljenje, a naravno da je to i novac, pa kako? Ko bi odbio novac? Mislim, čak ni ja ne imam. Kaj bi zabeležio to što si pričao kao esej i da li bi se setio tih razgovora sa Ujakom? Jer ovo je sad da su već prilično ozbiljne stvari u određenoj profesiji. Da, ali sad ja, problem je u tome što ono što se njemu dopadalo, a to je bitno, ne ono što se meni dopadalo, ja pamtim ono što se meni dopadalo i pamtim taj spor. Nažalost, to što se njemu dopadalo, a što je interesantno, recimo, ne znam, film, mislim da njemu, to nisu baš filmovi koji su tako kod nas negde ostali zapamćeni. Prosto on ih je gledao na drugačiji način i kažem ja, ne shvatajući
nesutajući zaista njegovu njegovu mudrost, ne mogu da kažem da sam, zapamtio i dobro dobro naučio ono što, mi je on pričao. Dakle, ja sam bio protiv, eto, uvijek, a on je bio praktičan i mislim da je bio previše praktičan. Ja, to je moje mišljenje bilo, a zapravo iza toga je verovatno negdje, dakle, kad se taj zanat njegov uradi do kraja, verovatno je on možda mogao u nekom sekundi da ubaci nešto što bi moglo da bude njegova, njegova umetnost. Koji je postoji bez sumnje. Zapiši se to jedno. Drugo pitanje je za Dejana. Da. Ne sumnjam, sam kasnije, da je u uvodu bilo dobro obrazloženo prisustvo Ivanova večera s nama. E sad, ovo mesto je postalo mesto koje traži uspostavlja za govore novih kanala fantastice. I mi odam imamo neke rasprave da oni koji su nesvrstani u našoj fantastici, znači ni žanr, ni postmoderna, ni avangarda, po mojoj proceni ih je čak i više i veća produkcija nego u ovim glavnim tokovima. E sad, ajde probaj da se izmestiš u ulogu koja nije ni kritičarska, ni prijateljska, ni istoričarska. Zamisli da si u izdavačkoj kući da pokušaš u dve rečenice da definišeš šta je to posebno kod Ivana i zašto čitaoci treba da ga čitaju. Pa ja sam delimično to pokušao da kažem, znači... A u sloganu? Da, znači, on ima jednu napregnutu mitologiju sukoba svetova koja se preseljava iz te neke meteorološke apokaliptike do neke renaracije mitoloških motiva koji su poznati. Znači, i u tom smislu to je jedna proza sa humorom koja nije prepoznatljiva u nekakvom strogom žanrovskom smislu i ona u tom smislu mora da ima svog nekakvog čitaoca. Znači, ja mislim da taj čitaoc, ja ga vidim, ali u principu problem uopšte sa fantastikom mimo velikih izdavača koji imaju mašineriju je znači, je problem znači, osamljenika koji u suštini sam sebe nudi čitaocima i do tog čitaoca ne može da dođe. Ja sam prošli put to rekao. Nama fali taj ljud, taj veliki, jedan nedostajući sloj posrednika, njih ne mora da bude mnogo, ali čitaoci bi, znači u vremenu kada čitanje već postaje neka vrsta izbora, zato što su svi zasuti elektronskim medijima, socijalnim mrežama i drugim stvarima, za čitaoce se treba boriti. Znači, za tog čitaoca se velike mašine za koje je to biznis bore, zato što je to biznis. Mislim, oni od toga imaju zaradu i imaju svoje mehanizme kako tu zaradu obezbeđuju. Pisci koji su osamljenici, po mom mišljenju, ne mogu mnogo da uspeju. Znači, a zajednica koja se nalazi oko nekog žanra, u principu bi morala da ima tu vrstu posrednika, ja mislim da njihov broj ne treba bude veliki, ali treba bude dosta uticajan i agilan. U tom smislu, to je ono što svima nedostaje. Znači, ja sam uveren da se ovo jednako tiče i pisaca koji imaju izdavače, i pisaca koji nemaju izdavače, mi u suštini nemamo više kritike. Nema kritike, prosto. Čovjek ne može sazna, znači, koje delo je dostupno i kakva ono ima karakteristike, svojstva, zašto bi ono moglo da bude nekom interesantno. To nigde u Srbiji ne možete pročitati. Kritičar treba da čita, da poznaje područje u kojem piše... Ne, to je teorija, ti sad govoriš o idealu. Znači, u praksi mi nemamo ljude koji čitaju, koji poznaju i koji pišu, a da to nije
prikrivena podrška i reklama. Znači, mi smo sve elemente realne, tu si ti u pravu, kritike izgubili u 21. veku. Nema. Pričamo... Pa ne, to je globalna pojava, nije to ništa osobeno samo za Srbiju. Mislim, ne treba se zavaravati. Znači, kritičara nema, nema ni drugde, ali može da se napravi nešto što je zamena za doista tu bivšu kritiku. Jer to je moguće. Ja sam uveren da je to moguće, ali to mora neko da uradi. Zato što ta bivša kritika, ona je bila zasnovana na jednoj vrlo opipljivoj stvari. Znači, izdavači su imali pare, imali su svoje časopise, časopisu su plaćali kritike i svaki kritičar koji je napisao kritiku je znao da će za to dobiti honorar. Znači, ljudi su pisali kritike zato što su dobili za njih honorare, a bilo je pride još i ugledno objavljivati u, u velikim uglednim časopisima kritike i tada je doista i živa bila polemika. Ja, ti nisi bio, ja sam na početku kad sam govorio Antipoviću, ja sam rekao prosto za tog pisca da jedna sasvim neočekivana situacija da, da su se javila dva fantastična romana 2011. godine, Ščerbak i Antipović, izazvalo jedno u ukrajinskom kulturnom nekom okruženju jednu neočekivanu polemiku i to je, i, ona je bila na veliku korist jednog i drugog pisca. Zato što je ta polemika ili navijanje za jednog ili za drugog izazvala veliku pažnju i ljudi su, onda su stvarno čitali ta dva romana. Znači, ali to je na neki način jedna situacija koja je stvorena. Znači, ono što generalno za svim piscima fantastike, a pošto sad govorimo o tome, ali generalno svim piscima je potrebno je u suštini da, da imaju jednog tog posrednika. Jel? Mislim, Pavić je to dobro govorio. On je rekao da, da bi pisac bio priznat, njega moraju da priznaju izdavači i čitaoci i kritičari. Znači, ovde nedostaje, u principu, taj sloj kritičara ovde apsolutno nedostaje. Mislim, u našoj kulturi i ne samo u našoj kulturi. Mislim, to je problem našeg vremena. E sad, različite kulture rešavaju to pitanje na različite načine. Znači, kao ljudi koje interesuju sudbina fantastike, mi možemo da razmišljamo šta mi možemo da uradimo da bi za sve pisce, ja lično nisam pisac, ali u principu ja razmišljam o tome, šta mi možemo da uradimo da bi se bila stvorena ta neka posrednička uloga koja bi onda čitaoce navodila da doista lako dođu i da lako prepoznaju znači ono što bi moglo da ih interesuje. Zato što oni su kao nekakvi ljudi izgubljeni u pustinji, oni su zasuti, prosto oni ne znaju šta bi. I onda naravno najlakše je upaliti televizor i, ili vrteti se na socijalnim mrežama. Mislim, to je već nešto što je alternativa. Evo, Aca Nedeljković ima nešto da dobije. Ja mogu da složim sugestiju jednom rešenju za to. Ima je moja opravda. Postoji u filmskoj kritici jedan mehanizam koji sam se uverio da prilično i radi, prilično pošteno funkcioniše. To se zove Rotten Tomatoes, odnosno Truly Paradise, što je naravno šala, misli se ono kad gađaju loše glumce na pozornici, gađaju Truly Paradise i tako dalje. Ali, šta je mehanizam? Mehanizam je ovaj. Pojavi se film. Oni izvrše jednu vrstu ankete. Nekoliko hiljada gledalaca, fanova, komentatora, kritičara, baš i pravih kritičara, tako dalje. I našli su neke neke u svog jedine. Da izvuku zajedničku ocenu, recimo tipa od 1 do 5, pa neki film dobije ocenu 3,7, 2, 4,9 i tako nešto. I da izvuku fraze, odnosno grupe reči, iz tih njihovih kritika, možda kompjuterski nekako, tako da se dobije nekoliko rečenica, skrpio je njih, je na primer, dosadno, već viđeno,
ali glumci ipak donekle vade stvari tako dalje. To je kao presuda celog tog širokog gledališta. U čemu je poenta? Poenta je u tome da je nemoguće izdavačima, nemoguće filmskim kompanijama, podmite odjednom, recimo, 5000 ljudi. Neko bi ih provalio, neko bi ih prijavio, neko bi namerno baš snimio to pa otkrio i tako dalje. Jednostavno je nemoguće namestiti, ali opet postoje botovi, postoje lažni komentatori. Zatim, ja sam se uverio na jednom primjeru 30 filmova, da su ocene bile prilično realne i čezvene, istinite, plus kao drugi, drugo merilo, rezultat na blagajni. Dakle, ipak da su ljudi išli to da gledaju ili nisu išli da gledaju, ipak masa naroda nije tako glupa i gledat će ono što je dobro, tako da ta dva kad se vidine, rezultati komercijalni plus krugli protezi, e sad koliko je to primenljivo u literaturi, ne znam, ne znam, evo ja bih pitao Bobana, neki on je u dvojnoj ulozi pisac i izdavač, ovaj nešto da kažu o tome zato što ti si dvostruko zainteresovan. Četvorostruko, da. Pa ne, to je na nivou Srbije sve ovo ne rešilo. Ovo što priča Aca, nemamo dovoljan broj ljudi tamo na tim nekim najvećim filmskim glasa 100.000 ljudi, 10.000 ljudi. Mi ćemo ovde da skupimo nekoliko desetina ljudi. Evo, moj roman kad izašao Slobodanina, pojavila se kritika i čovek koji je pisao tu kritiku i treba da dao ocenu 5 i dao je ocenu 5 i izašlo mu je zbirna ocena 0.2. Onda se ispostavilo da je jedan 100 puta glasao sa nulom jedan čovjek da bi to, znači to je Srbija. Onda će se naći neki način da se to sve izlažira. Mi smo prosto narod koji ide drugim putem. Znači, Japanci kad ulaze u metro, oni stoje jedan iza drugog njih hiljadu i idu jedan po jedan. A mi se skačemo i tako dalje, jedni preko drugih gazimo, ali zato Japanci nemaju nikakve izumitelje, ništa, jer oni nemaju načina možda da idu drugačije, oni mogu da nešto usavršenu nitu. Tako da nije primenjivo. Ovde izdavači hoće da prodaju samo sebe. Mislim, problem je što mi nemamo velike lance koji nisu izdavači. Jer svaki ko postane, to bi moralo, to može država da reši. Država ima toliko problema. Znači, toliko hiljada problema, miliona problema, da problem nepravednog odnosa pisaca i izdavača, novih pisaca, ako nemaš velikog izdavača, to je niko neće vidjeti, tvoja knjiga će stajati tamo ili neće stajati uopšte. I sad ima toliko izdanja da oni ne uzimaju više, neće da uzimaju veliki, prosto ne mogu. Možda. I, ne znam, ja kad bi imao knjižarski lanac, da bi uzeo od 5000 ljudi godišnje knjige. E, pazite, svaki taj čovjek zove jedno mesečno da pita šta je, koliko je prodato. I začunajte koliko je to poziva dnevno. Mora da imam jednog zaposlenog čoveka koji bi se bavio tim ljudima koji su sami izdali knjigu ili su neki mali izdavači i koji svi zajedno uzbiru se možda i većina toga i nije dobro. Znači, nekako, tako da ja ne vidim tu uopšte perspektivu da će se nešto drastično, kriterijumi su drugačiji, sad je najprodavanije, stvari su, pišu ljudi koji u stvari nisu pisci, neki od njih su elementarno nepismeni ili polupismeni, ali to nema veze, to se, prodaje se, to, kažem, idu sam knjigu. To više trebalo bi uvesti po meni dve kategorije. Da postoji nekakva komisija državna, ali državna ima stvarno hiljadu drugih problema, i da nešto što je proglašeno za umetničko delo bude oslobođeno poreza. Nekad smo imali taj porez na šum 70%, pa ta tamo sad, ne znam, učesnice ili ti objavi knjigu,
to se 70% cene, znači ako knjiga košta 1000 dinara, 700 ide državi. Da se iz toga finansiraju neki projekti za koje država procenila da to tako mora da funkcioniše. To kod nas naravno nije tako. Ja, ništa nije kod nas. Mi nemamo, znači ništa nije realno. Mi možemo sad da pričamo i da znamo šta je i kako je, ali to se nikada neće dogoditi i jednostavno imamo najgore što to konačno nas sve urušava. Jer mi imamo u ovoj zemlji sigurno dobre slovenske pisce i pisce koji bi mogli da napravi nešto da se uradi, ali forsira se nešto što se iz nekog bilo kog razloga prodaje. Čovjek ubio dva čoveka i sad njegova knjiga se proda u 100.000. Mislim, šta sam treba ubiti zubavnica predsednika ili bivšeg predsednika ili ubiti nekog ili tako zadnje da bi se, znaš, prosto... Sad. Da, tamo zorno, ovo je pitan što je ono. Dve stvari. Profesoru bih rekao da Rotten Tomatoes nema adekvatna rešenja za ovo, jer vi možete imati suprotstavljenu ocenu kritičara, čitalaca i uspeh na vladanju. Potpuno suprotne. Potpuno suprotni rezultat. Tako da nisam siguran da je to ovde uspešno. Ima jedna bitna stvar koja je urađena i to smo mi krivi kao zajednica i koja će biti ispravljena kad izađe u dve antologije. Hrestomatije izbori. Prethodna koja je imala neke najveće ambicije je bila Goranova, pre toga je bila Bobanova i Save Danjanova, znači dok se Bobanova antologija i tvoja ne pojavi, mi nećemo imati mapirano u stvari šta je to naše polje dok se postoji. Ne, mislim da to nije tako. Ja mislim da je potrebno da zajednica ima nadizdavački jedno mesto koje to može da bude i na nekom od postojećih sajtova, ali u principu da doista nije vezano za jednog izdavača i da on onako prosto pristrasno radi samo za sebe. Znači, jer ni kritičari neće da, ako mogu da se okupe, oni neće da budu samo palitelji jednog izdavača. Nije to mi stavljeno. Nedostaje kanon, nedostaju antologije, bibliografije, leksikoni, vrednova. Mi smo sad napravili kvantni skok sa ovom. Ja znam koliko se dugo ovo spremao i svi smo učestvovali. Znači, posle ovoga treba sesti na okupni sto i nek svako kaže... Ne, ali evo, postoji većina knjiga. Ovo je ona... Na svoj delić. Pa dobro delić, ali ajde da kažem, mislim... Znači, ono što... Recimo, ono što doista bi pomoglo, ali to je samo prvi korak. Znači, da se napravi jedan pregled, bukvalno kao da je za stranci. Znači, sa nekim osnovnim informacijama, znači da ljudi mogu da... Postoje takve publikacije, postoje uzori koji bi po kojem lektor mogu da se uradi, neka vrsta malo širih biografskih rečnika. Znači, koji daju spisak dela i daju nekakve odlike, ajde, žanrski i druge, ali to je doista prvi korak. Ovde je u principu ono o čemu ja govorim je da nema puta do čitalca. A to je potrebno i piscima i izdavačima. Ima čitalca. Ima čitalca. Nema medija i nema odgajanja. Nema medija. I nema kritičog odgajanja. A kritičari mogu, ja mislim... Pa jeste, to je situacija, to je paradoks. Da, udrider srpski. Da. Ništa važnije za pisca nego kritičar. Vidi, ne. Ipak važnije je nego nego slobodno da se čuje tamo zapisu. Ta Mićina knjiga koja je izašla, ona je zapravo samo pratići tekst antologije srpske naučne fantastike. Da. Koju smo mi skoro priredili. To je Lidenski podupak knjiga od, da li će možda biti u tri toma po 700 strana ili... Znači, zaista gigantski tom u koji treba uložiti ogromne pare i onda to nemaš gde da prodaješ, jer veliki lanci da bi to prodali, da bi reklamirali, da bi stavili u izbor, traže 70% za sebe.
Znači, na takvom jednom projektu koji sumoru to košta, to je potpuno besmisleno. I onda to, bez obzira što mi kao, slobom može, prodat ćemo, ali oni traju 50%, ne, 50-50% je minimum. A ti imaš ovamo troškove, ne znam, 10.000 evra, a prodaju na kašičicu i pritom neće ga ni isturiti, neće staviti, ja sam probao, dao sam knjige, dao 400 knjiga, za godinu, za 14 meseci su mi prodali od ovog Spinrada dve. Pazi, ceo Delfi prodao dve knjige za 14 meseci. Pijata sam sedeo na stepenicama u parku u svom, po 15 minuta dnevno, za mesec dana bi prodao više. Ta knjiga nigde nije bila. Šta vredi onda sad odstopati to, kad to on na taj način bojkotuje, mislim. A Vuka neće ni da uzme. Moje knjige. Uopšte. Ne zanima ih ovo. 60% za nas. Hoće, hoće, neće, neće. I tu se priča završava. Znači, to mora da se... To jedino država može da razbije. Kaže, to su ovako grupe, kad smo uspili Marilice Rock Forever da razbiju na 30 filmi. Ne može da ima, ne može izdavaš da ima knjižarski lanac. Kraj. Može. Ali ta... To što ide između, kad ti to njima oporezuješ, kad se tu dva puta pređe, dva puta PDV, ovo ono, plati se poreze i tamo ovamo, zarađuje ovde, zarađuje ovde. Obe su velike firme, kad se to dovede na... Kaže, ovako je to sve farsa. Potpuno, evo, taj naš projekat sa tim antologijom stoji upravo zbog toga što je to... Mislim, ja ću ga si uraditi, ali to je jedno bacanje para u potpuno neizvesnu... I to se na kraju proda, to će na kraju, da pritom ti isti koji to prodaju, oni su sve zaobili, oni ti određuju za sajam. Znači, već 3-4 godine moje knjige ne mogu da prođu, na primer, uopšte u otvu, ne da ne budu ponuđeni, znači tebe eliminišu u predivni, da ti uopšte ne dođeš u bibliotekama, znači od biblioteki mene tražu i kupuju ponešto, ko zašto nema Lazarića, zašto? Pa nisu treba da otvu. Neće jedno kapitalno delo da otkupe, da ponude, ne da otkupe bibliotekama. Onda isto ti je to sve, ti isti ljudi opet, ti oni na sajmu određuje gde će da budeš, ako si ovakav, onakav. Tu smo se odnosili da mnogi imaju manji izdavači koji su realno mnogo bolji, čak i bojkotu ne učestvuju jer dobiju malo ono mesto kore WC-a, negde sklone i namerno, pazi, pa to ne može da bude se učeno. To je jednostavno mjesto. Nastavit ćemo ove razgovore, hvala veliko, sledeći put će biti Sava Damjanov sa Vasilijem Milovićem, ja ću govoriti o jednom alternativnom istorijskom romanu poljskog pisca Jacka Dukaja, koji je interesantan utoliko što prikazuje jednu izmišljenu situaciju u kojoj bolševičke revolucije nije bilo i u Sibiru vlada užasan led. Tako da je dosta jako interesantan roman. Pozivam vas, Save je interesantan uvek u nastupima, pričljiv, tako da dođete, bit će zanimljivo.